Idemo dalje, halo. Halo. Halo, ko je? Blagoje ovde. Zdravo, Blagoje, te ne zovu Blaža slučaj. A, zovu me, zovu. Jok, zovu ga Blaga. Blagoje, reci ti nama šta misliš o ovoj temi, princ na belom konju, jesi princ ili si... ili si beli. Ili si beli. Pa, ja sebe smatram tako. Princem? Princ na belom konju za moju voljenu. A imaš voljenu? A imam, smo i u braku već 5.5 godina. Pa lepo. A što podrazumeva taj tvoj angažman princa na belom konju? Da, kako si postao, ko ti je rekao da si ti princ na belom konju? Sam sebe smatraš ili? Ja sebe smatram onu drugu vrstu ljudi koji vole poklone pažnju svoje voljenoj osobi, kao ja moje ženi. Bila je manekenka pre, sad radi kao, bira te nove modele. Aha. Da. I mnogo radi, znaš, ono, baš ono, na poslu je skoro po ceo dan, tako da i kad dođe kući, ja ono, trudim se da je ono lakšan taj boravak. Malo lataža, papuče, kafica, sokić, doručak. Doručak u krevet, ručak. Pa doručak, to zavisi kako kaže. A čekaj, izvini, ona kad dođe s posla, ti spremiš doručak. Naravno. Aha, dobro, lepi lepo, posao. Lepo, super. A dobro, i ono, znači ti, reci mi, imate decu možda? Imamo dvoje, dečerke. A ko vodi računa o deci? Pa uglavnom ja. A jel radiš ti nešto u životu? Pa ja radim, ali moj posao je tu blizu, tako da uglavnom se cijem sam preko busa, ona vozi kola uglavnom. Aha. Jer mi je žao da se cima po autobusu, znaš, ono, pa kad je plus minus 20 stepeni, tako da ono, ljudim se da budem skroz korektan prema njoj. A dobro, a s drugarima, šta ti kažu drugari, jel mislim? A drugari osuđuju sve to, ono me smatruju nekom papučom, mislim, ne razumijem čemu to stvarno, ono. Aha. A da, oni... Tako se slabije vidimo, naš, ono, mislim da... E, ali mogu samo nešto da te pitam, izvini, jel, ona kad dođe, to kad ti skuvaš kafu i to kad dođe umorna, pretpostavljam da se ona uvali samo, ili ti prineseš ono i papuče i sve? Pa naravno, odmah, poljubac, usta za dobrodošli, pa je dovedno do kreveta, pustim film, papuče, stokić neki... A znaš kako se zove čovjek koji prinosi papuče? Ne. Pa papučar. Papučar. Otkud to je? Pa dobro, ti, mislim, ja nisam, moguće da je naziv za papučara princ. Da, vrlo moguće. Možda na nekom engleskom ili staroegipskom jeziku. Nemoj da se ljutiš, ne bez znanja, slušajte šta pričaš. Okej, ja razumem pažnje ono, ali zaposlio si sve, ideš na posao busom. A imaš kola. Dobro. Kuvaš, pereš, peglaš, brineš u deci. Kad spavaš, čovječe? Pa kad završi sve moje obaveze. Prema njima? Prema njima, prema njoj i prema čerkicama svojim. Dobro, a tvojih nekih 5 minuta u životu? Pa ja sam se toga odrekao. Ipak kao glava kuće moram da se odreknem svega da bi mojima bilo najbolje. A znači tebi je zadovoljstvo kad su oni zadovoljni? Naravno, ništa. To je pred... To je moje sveće nikad veći kraj onda. Pa to je divno. Pa ja mislim da bi te svaka majka za zeta poželela. A naravno. Jesi ti Blagoje ili Onur? Pazi, mene nja je majka moja ta što obožava. A ti nju? Vrati, tašta na prvo mesto je... Molim te, sam još jedno pitanje za kraj. Reci mi, Ćale tvoj, kako reaguje na taj vaš odnos? Ili nemaš vremena sa njim da se vidiš, bog tašte? Pa se ja tu malo za taj odnos, tako da, ono... A malo, posljednjih 5 godina, jel? Pa, ne znam, i njemu to isto smeta, malo me proziva, samo ne vidim čemu je to... Ma, u njemu je problem. Pa, verovatno. Naravno, i u nama je problem. I u nama je problem. Pa, možete, čim osuđujete to, mislim. Ne, osuđujemo, daleko bilo. Pazi, jedan se izvini, Blago, izvini, meni je jasno, nemoj samo da se naljutiš sada. Ja mislim da ti nisi imao odavno neki muški razgovor, pa si nazvao nas dvojicu. Ali, neka, okej, ti si princ na belom konju, ne mogu da te osuđujem, ili si samo papučar na belom konju. Princ lepše zvuči. Princ, da. Tako je. Dobro, ništa, ne, ti si kralj papučara, eto, ja ti odmah kažem. Vaše veličanstvo, hvala puno. Povređamo se, vaše. Vaše veličanstvo, ćao.